Dete, smiri svoje srce i poslušaj me. Kada se plašiš, misliš da si sam, ali nisi. Od trenutka tvog rođenja. Tvoj anđeo čuvar stoji pored tebe. On ti pali malu svetlost u tami. Drži tvoje srce kada padaš i moli se Bogu za tebe u trenucima bola. Kada se pusti noć, u ime Gospoda blagosiljam te. Anđele čuvaru, čuvaj ovo umorno srce sve do najdublje noći. Majko sveta, svojom nežnošću pazi ga sve do prvog jutarnjeg svetla. Gospode, štiti ga svojom silom zauvek bez kraja. Dete, ti nisi bespomoćan. Svaki tvoj korak nebo posmatra. Svaku tvoju suzu Bog je zapamtio. Neka Božji mir noćas prekrije tebe. Neka te strah napusti. Neka te tama ne dodirne. I neka se u tvom srcu ponovo zapali nada kada svane. Ako želiš da predaš svoj život u Gospodnje ruke, napiši ga amin. Neka čudo počne da se dešava od ovog trenutka.